Od ranej mladosti Dunja Puzić u lovku, boju i papir nije smatrala priborom za rad, nego predmetima za čuvanje života, sećanje i lepote. Ovim rečima prvu samostalnu likovnu izložbu Dunje Puzić otvorila je istoričarka umetnosti Ivanka Trifunović. Dunja Puzić sada prvi put izlaže svoje radove, nastale u tehnici akvarela i akrila. I prosto je neverovatno koliko ljudi imaju potencijala u sebi, a da ga nisu ni svesni sve dok ne počnu da rade i dok ne dođu u situaciju da treba prezentovati taj svoj rad. Ono što mene kod Dunje jako privlači, to je taj bogat kolorit, topli tonovi, lagan pastuo za namaz i čitav niz dvodimenzionalnih površina koje daju dubinu jednog prostora jedne dobre kompozicije. Slikarka Dunja Puzić nije krila sreću kada je videla gotovo do poslednjeg mesta ispunjen izložbeni prostor galerije Kruga 10. Važno je da ljudi vide, da li će biti zadovoljni, to ću čuti. Za sad ni još ne znam. Videću, važno da su došli, eto vidjet ćemo kako će proći. Izložba Dunje Puzić traje do 7. septembra, a svi zainteresovani mogu je videti u galeriji Kruga 10 u tržnom centru Tina.